Rečenica jedna koja mi se jako sviđala, njegova teorija dizajna, to je da je to dotjerivanje stvari u red. I to mi se jako sviđa. Mislim da, iako mi nije u taj prvi tren ušla u uho na taj način, ali sam kad radim danas dizajn, gledam zapravo na taj način. Sve mora imati neki sklad. Bilo da se radi o nekakvom profinjenom dizajnu, minimalizmu, kiču, bilo čemu. Znači, nekakav red stvari, red elemenata u tom dizajnu postoji. I sviđa mi se, recimo, takva jedna njegova rečenica.